U samom centru grada možete pokazati koliko ste humani i onda kada vas ne snimaju televizijske kamere i dakle nekako se čini da po samoj definiciji to jeste humanost. Ova akcija, dakle ako imaš ostavi, ako nemaš uzmi, nastavlja svoj dalji tok i poprima drugačiji je obeleži, odnosno sada su osvrnuti ljudi dobre volje ka deci. Ljiljana Orlić je sa mnom u studiju emisije za Beograd, čućemo utiske do sadašnjih faza, ali dakle kakvi su planovi za naredne dane i šta se zapravo do sada učinilo, a kakve su tendencije ka dalje. Dobrodošla. Bolje ti našli ovog puta. Skrenuli i pažnju medija svakako, ali dakle i pažnju Beograđana i prođeš ti, hajde sad ću da iskoristim, dakle stavljena na vreme upravo centrom Beograda da proveriš da li je ostavljena neka kesa, da li Beograđani zaista misle na svoje sugrađane. Kakvi su ti utisci i kakvo ti je mišljenje u ovom trenutku i ovoj fazi? Super, moram da ti kažem onako da sam ponosna na naše sugrađane, da ima zaista dobrih ljudi, da smo ponekad, nažalost, izgleda malo lenji, pa nam je teško da odemo do nekog prihvatilišta za odrasle ili do svratišta za decu, ali kad je to negde nama pristupačno u blizini, a centar grada je svakako mesto gde češće prolazimo, onda je odaziv veći i radujem se tome jer ljudi donose iz dana u dan kako za odrasle, tako sada i za decu stvari. Bili ste usmereni ka prihvatilištu za odrasle ovoga grada u trenucima kada je bilo dosta hladno u Beogradu, sada je neka druga faza vašeg grada. Pa da, krenuli smo tako prikupljajući negde jakne, čarape, sve to što treba u hladnim danima našim sugrađanima. Takođe nije bilo samo za ljudi koji su u prihvatilištu, već su i svi naši sugrađani koji žive, nažalost, u lošim uslovima, koji primaju socijalu, niske penzije, mogli da dođu na toplični venac broj 4 i da uzmu za sebe jaknu, voće, povrće, čarape, šta god je kome bilo potrebno. To je i cilj ove akcije, malo je drugačija od Kuka dobrote koje su bile nekontrolisane, ovog puta nastavak kuka, ali u jednom kontrolisanom obliku. Šta to znači? Kako sad da kontroliš? Pa to znači da nekako u smislu da na jednom je mestu, da isto može svaki pojedinac da učestvuje u akciji, u bilo kom gradu može da sledi, ali je na jednom mestu, mi tu prikupljamo, uvek ima tu neko, kad se određene stvari prikupe, mi to nosimo odmah u svratište, nije baš onako kao što su i bilo sa kukama da okačite kuke i sad... Dakle, neko vaš tu stoji nadgleda i prikuplja ono što je neophodno ljudima. Tako je, ovog puta ispred lokala, ispred Bajt Bistro kluba i onda uvek tamo ima neko od zaposlenih, svako ko dođe može da se obrati njima i da traži šta god mu treba, a oni će mu rado dati ili jaknu, čarape, tople stvari, voće, šta god u tom momentu je neko od naših sugrađana doneo. Jedno od pitanja u ovoj najavi naše današnje teme jeste i da li sve nekako kreće od pojedinca. Ti si bila neko ko je pokrenuo čitavu akciju, čitavu priču. Mora li nekako uvek da bude jedan ko će da povede kolo? Nekako čini se da ne možemo nikako sami da se organizujemo. Uvek nam treba neki organizator. Pa da, jeste. Mi ovde zaista fali samo taj pokretač i onda negde ljudi prepoznaju, oni koji imaju to u sebi i slede. Bitno je samo da se nekako to nastavlja, da uvek ako krene iz Beograda, ode u dalje u druge gradove. Ovog puta je ova akcija krenula iz Zagreba. Ja sam videla u Zagrebu, prepoznala, pa poželjala da je radim ovde u Beogradu, a drugi su se ljudi javili za neke druge gradove u Srbiji. Kuke su bila obrnuta iz Beograda, su otišle u region. Tako je dobro da uvek sledimo neke dobre primere i ideje, ne samo u Srbiji, već i u svetu, u regionu, ali nam treba pokretač. Ne znam zašto i ne znam kako, ali smo negde postali, malo smo otupeli, malo smo zaboravili one prave vrednosti. Nekako mislimo, mi imamo 5 jakni, 10 pari cipela. Nama to zaista ne treba, 20 haljina i svega ostalog. Koristite jednu ili dve stvari u toku te zime, sezone ili šta god, a neko nema ni jednu. I lepo je da imamo nekako da gajimo tu neku svest da mi zaista sa tom jednom jaknom nekom možemo da pomognemo. Uvijek se ljudi pitaju, ma šta kao ja pojedinac mogu? Ne shvatajući da zaista vi kao pojedinac možete... Više pojedinac, čini više grupujemo. Ja i sami, i to ne mora da bude materijalno. Osjeti za svoje roditelje, prijatelje, nekog prolaznika. Možete mu dati i toplu reč, dobar savjet, poljubac, zagrljaj, dve voćke. Ljudi su reagovali fenomenalno, svratili što smo im doneli voće. Ja to nisam mogla da nije mi bilo tako ništa u svesti da će se obradovati jednoj jabuci, banani, čarapama i pitati nas da li možemo da donesemo pastu.
Eto, ono što mi svi imamo kod kuće, što je nama normalno i da negdje nismo zahvalni svi tim stvarima, oni su jako zahvalni i to je ono što mi treba da naučimo od njih. To je dvosmerna ulica, mi još to što oni možda od nas, ali imamo mnogo toga i mi od njih da naučimo. Da se podsjetimo na neke životne vrednosti i neke stvari, kako kažeš, koje imamo, ako nekako uzimamo zdravo za gotovo. Šta Beograđani i gosti ovoga grada mogu da ostave? Kako mogu da pomognu? Dakle, šta mogu da okače tamo? Da, tamo se nalazi jedan štender na kome piše ako imaš donesi, ako nemaš odnesi. I svi sugrađani mogu doneti kako stvari za odrasle, tako i za decu. Ukoliko je to i za odrasle i za decu, najviše im treba lična higijena, čarape, voće, ali i jakne i stvari koje vama više zaista ne trebaju, iskupljaju vam prašinu u kući. Sve to možete doneti, ali smo negde apelovali na ljude da to bude voće, higijena, za decu isto, patike, cipele, sve što imate što su vaša deca prerasla, možete doneti i usrećiti neke druge. Evo mi već u ponedeljak, pošto smo se skupili veliki broj stvari za decu, nosimo prvu turu u oba svratišta u Beogradu. Kako su se mediji pokazali? Dakle, brojni mediji su izveštavali, ali je li to takođe put da bez podrške medija ne biste možda mogli da prikupite ili misliš da to nema veze mnogo jedno s drugim? Pa ima i priča od usta do usta, pa onda vas neko obavesti pa kaže pa vi to odnesete, ali imaju i mediji isto dosta uticaja, zato što mislim da mediji stižu mnogo dalje nego što može jedan čovek, jedan pojedinac. Ja mogu da ispričam priču bilo kome u svom okruženju i da pokrenem njih 5, 6, 7 do 10, ali ovako kada u medijima osvane priča i kada pročitaju, onda ih negde, divno je to kada vam pošalju poruku da ste ih motivisali, da to oni urede isto u svom gradu, onda znam i ja da moje slobodno vreme koje eto negde trošim na humanitarne akcije su nekako prave stvari, tako da mediji su isto prava stvar da te informacije stignu do mnogo većeg broja ljudi, ali i da negde motivišemo, najviše bih volela one najmlađe, da oni isto rade ovako nešto i da pomažu u bilo kom obliku u kojima mogu. Nedostaje li nam empatije danas nekako? Pričamo jedni drugima, ali nekako da li se osjećamo dovoljno? Ne saosećamo se dovoljno, to sigurno. Zato što smo preokupirani stvarima materijalnim, pukom egzistencijom i negde preživljavanjem i nikad nam nije dovoljno. Ako imate stan 40 kvadrata, to ćete 60, 80 i večito jurite za nekim parama da biste obezbedili sebi bolji život, a možda živite lošije nego mnogi drugi koji imaju mnogo manje primanja, ali znaju da odu negdje na izlet, u pozorište, u bioskop i do svratišta, da odnesu nešto i žive mnogo kvalitete nego neki koji imaju veću količinu novca, ali su se negde na tom njihovom putu izgubili, nažalost. Dakle, sreća je ipak u malim stvarima i u nekim vrednijim, odnosno duhovnijim. Pa zato što male stvari se mogu dešavati na svakodnevnom nivou. Mi možemo raditi svašta nešto lepo svaki dan. Velike stvari se ne mogu dešavati svaki dan, mogu se desiti jednom godišnje, jednom u 5 godina. Tako da velika sreća je zbir upravo ovih malih sreća iz dana u dan koje mi skupljamo i negde napravimo neku našu ličnu veliku sreću. Kako bi ti danas nakon ovog iskustva sa humanitarnim akcijama, ali dakle i daljih planova i želja, definisala humanost? Jo, humanost je nešto što vas oplemenjuje, nešto što vas čini boljom osobom. Ponavljam uporno to da radite humano zbog drugih, ali se navučete pa radite onda i zbog sebe, zato što imate prelepi negde osjećaj u vama. Tako je, osjećate se društveno korisnim, odgovornim i zaista je negde preporučuju, što bih rekla, za sve. Ja bih voljela da se u daljem periodu uradimo još nekako slične akcije. Uskoro znam imamo divnoj akciji skupljenja muzičkih instrumenta za sve naše mališane, ali to ćemo sledeći put kad se vidimo. Ali bit će isto jedna lepa, divna humanitarna akcija. A bavit ćemo se malo i edukacijom svih naših mališana po školama o humanitarnom radu. O, divno. Pa dobro, bit će puno vesti u narednom periodu i razloga da se vidimo. Hvala puno, Ljiljo. Dakle, još jednom samo da pomenemo lokaciju i gde i kako mogu da pomognu ljudi. Tako je, znači sami centar grada, preko puta hotela Palas, Toplični venac broj 4, ispred bistroa Bajt klub. Svaki dan naši sugrađani mogu da donesu ono što imaju kod kuće ili da svrate na neku pijacu, kupe kilo dva voća i donesu tamo za naše najmlađe, ali i za one starije u prihvatnosti.
prihvatilištima. Da, i nije loše, nekako volimo da raščišćavamo stvari ovaj po stanu, da se ratusiljamo ovi koji nam ne trebaju, a da nekome učinimo lepo delo. Hvala puno. Hvala te. Mi nastavljamo, nakon što pogledamo kako je taj naš Beograd izgledao danas, nije puno ljudi trenutno u Beogradu zbog praznika, ali da vidimo kakva je atmosfera na ulicama grada.